Idite polako ovim putem, bezbedno je. Polako, sad će vam dati vode jer ste gladni. Ako hoćete i hrane ću vam dati. Imam hleba, imam i ono što ja jedem. Evo, ko će da pije vodu? Slobodno se... Hoćeš ti, Čiča, vode? Hoćete vi, majko? Ja sam pila malo prije. Dobro. Nemoj mi da se vraćaš nazad, sad ću da bombardujem, jer imate unutra, imate, snajperiste, gađaju me. Čujte, a gdje bi mi išli, gdje bi? Polako putem, odavde na tamo ste slobodni, ali ovde ću sada gađam. Zbog toga, majko. Čujte, kako ću mi reći, gdje će nama bi kona, ko će liđete? Pa ne znam, jel imate prijatelja negde pozadi, ja nemam gde da vas nesim. A jel izgorele čilipe? Jeste, čilipi su evo ovde gore polako. Nijesu zgorele. I to sam spalio jer su me gađali, ubili su mi vojnike. Ima li ikoga, iko da nije spao? Nema ljudi, uđite slobodno spavajte. Niko vas neće dirati. A gdje ću spao, ga izgoreno? Ima kuće. Šta? Može u praznu. Jel možemo mi u praznu kuću? Uđi u koju hoćeš praznu kuću gore. Jeste, poznate li koma je, ja imam tamo svoj. Nije moj praznu, molim. Ne možemo, da nije smo baš napoju, va nama je zima. Idite, Čiča, u kuću koju hoćeš. Čuješ, meni je zima u sredu. Pa i meni je hladno. Znam, ali meni je 80. Čije ove stvari? Jesu li koma je zgore, je znate li? Ne, koma je. Idite, ne možete u koma je, daleko je koma je. Gdje ćeš u pizu, mate, u ovdje čuješ. Ajde. Polako, pazi, nemoj da ga... Ej, jer ne mogu ni. Pomogu. Iću tu sam u kuću, one... Slobodno putem, polako, niko vas neće dirati koji do sad vas nije dirao. A da ide? Jel vas dirao neko? Idemo tu. Pa ne smije ni da vas dira i neće da vas dira, poštuju stare ljude ovdje. Ja vi opet kažeš, kakav čas gdje ste se namjerili na nas. Ma Čiča, znam, hvala ti to. I može biti. Da ste nam živote spasili. I jesam, samo ajde, jeste polako. Ja da sam bio nešto krivi, ja ne bišu čepo nikoga. Hoće ti priča uz put, majko, ajde, kreć polako gore. Evo neće. Čiča, ti si malo ovako jači, pomogne ovoj drugarici, jel ne može sam? Ne mogu. Možeš, ajde, uzmi to i poboži. Ja bi bio nosio. Pa i nju nosi, ajde, pa polako na gore. Ne mogu, ja panuću. Ajde, polako. Uzmi ovaj ceger i pobogni obav. Uzmi ovaj. Panuću, bolo ne bio. Ajde, Čiča, pomeri se. A imam u Ešeg novom u podima, one... Pa idi tamo kod njih, ajde. Zečeviće. Tamo idi kod njih, ajde. E, Zečeviće. Ajde gore, ajde polako. Zoran Mihilović iz Titograda. Zorane, kako je bilo noćas? Je li bilo naporno? Bilo je dosta teško. Bilo je pucnjave cijelu noć, jutarnjim časom je nastavljeno. Pojavili su se ti Mukovci s ove strane brda, nekolicinu smo uhvatili. Evo što imaju. To zarobili rekvizit, palice, zenga i šahovnic. Ne bojim se uopšte, nemam tremu i tako. Želim da pozdravim svoje tamo u Pljevljima, inače sam Pljevalja. Tako, ne bi više nešto imao. Dobrovoljka? Da. Mi ćemo matrešiti, imamo da jako tamo i zapovo.
Caganjora, Simić, Titograd. Vi ste bili u tenku koji je uništen. Recite mi kako je to izgledalo, pišite nam to. Pakleno. Dva tenka su ni uništena. Neki su ni iz posade ranjeni, tako. Kako ste uspjeli da se izvučete? Komandir je naredio u naš tenk treći pokvarene, ostaje u kvaru, izašli smo svi i povlačili se nazad. Odakle su vršeni, vršena paljba na tenkove, jeste li? Na ulaz, Saftat. Da li je... Na sami ulaz. Da li ste umorni? Veoma, mnogo. Ali što ćemo, moramo. Mi je ovaj...